Фичо, държи се, фички ли? Държи се, Фичо! Фичико! Държи се! Държи се, фички! Мало лакше мина. Не държи се. Е. Добре. Добро, ćemo da stanemo. Hoćeš opet isto da obrneš? Ajde, evo, sad će da ga obrnem. Ne, Mina! Pa sestiš možda da vidiš kako ćeš lepo da se probavljaš. Drži se, Fičo. Desno, desno, Mina! O, čoveče. Ajde, ne. Vozi. Polako, polako. Drži se, Fičo. Mama, opet! E sad polako tu staneš. Da se zamenim. Vidim, mama.